Zdravo, pokrit je lek, dule sklek. Dobrodošli. U ovom snimku ćemo reći nešto na neki način za terapeutsko razgibavanje. Znači, pravim videa o razgibavanju. Znači, vi uvek kad vežbate onako kako sam vam rekao, razgibavanje glave, rupa, znači, to je u principu i na jedan način poboljšanje performanse organizma, znači i terapeutske, ako radite fino, ovako. Ali samo ćemo reći sad specifično, jest da nisam završio ni celo telo ono vežba i teško je pokazati ovako kad gledam, da pokažem kako se vežbaju ove kolena ili nešto. Evo, imam 15 minuta, ne može više da se snima. Nadam se da ćemo uspjeti ovako. Pa kako? Znači, uopšte kad vežbamo, nama je to korisno za telo. Naravno. Šta treba? Treba da vežbamo redovno. Temeljno sve delove tela. I da to radimo u jednom redovnom ciklusu. Mi možemo se koncentrišemo svaki drugi, svaki treći dan, baš ono da radimo vežbe. Znači jedno oko sat vremena vežbe, da kažemo, od glave do pete. Znači ujedno na neki način razgibavanje, ali specifičniji način rada dela tela. Pa prvo, znači naše stanje, opšte organizma, ono telo, znači naše telo traži da vežba, ne možemo da ležimo, znači to je glavno, treba da znamo. Znači. I da kažemo na neki način, mi možemo da kažemo ovde ima kao samo tri mišića, triceps, biceps, samo dva, to je samo pet i ovo ono. Znači moramo da shvatimo malo to šire. Znači, kao da tu ima 20 mišića, 30, znači tu neke tetive. E vi gledate, kad imate ovako rame, neko vam pokaže rame, ovako mišiće, vi vidite kao neke sajle. Znači, ima ih mnogo, imaš mnogo. Kad neko radi ovde mišićem, ono grudima, vi neko koje je razređeno, vidite mu ovde kao neko mnogo sajli, ovako, ko prsti. Znači, to je malo kompleksnije. Kompleksnije nego samo onako kao ima tu samo tri mišića, ovo ono. Znači to su veze, mi mora to da shvatimo da je kao jedno do drugo, ovako kao prsti, da je sve to uvezano. Znači, i mi to moramo da tako da povežemo, da vežbamo, da to namestimo sve na svoje delo. A to ne možemo nekim cimanjem, nekim vežbama, nekim cimanjem, ne možemo to da namestimo. Znači, moramo fino neko vežbanje, fino, znači da ima malo sporije i sa većom amplitudom. Znači, šta je u principu zdravlje? Zdravlje je kad mi, znači, lepo se osjećamo i kad smo, mi imamo strukturu neku tela. Da, nećemo, žalna progledanje, da o... Znači, šta se događa? Mi kada vežbamo, događa se to da smo mi onda spremniji, osjećamo se bolje, mišići se osjećaju lakše. Znači, znamo da je mrtav čovek, da je on krud, da je on. Znači, sličan je i onaj ko stalno leži, znači njemu mišići nisu trenirani, nemaju određeni tonus i on se osjeća teže. Sve uopšte, teže diše, teže mišiće, nije povezao ovde tela, nema osjećaj tela i njemu je sve teško. Onda to ide i na psihičku bazu i on je psihički loš i sve to ide jedno za drugim. Znači, kao što su mišići ovo povezani, znači ne možete samo jedno drugo. Znači, vaše telo pulsira jedan deo, drugi deo tela, znači vi... Ono je kao jedan sistem, znači jedna mašina, sve mora da se razrađuje, znači on mora stalno da radi, da vežba, znači svakodnevno, tako i auto, i veš mašina, znači ne može da stoji, da sedi,
znači da stoji, mora stalno da vežba da bi bilo to protok cirkulacije. Ne vežbamo, znači nema, ne dođe hrana, ne dođe kiseonik u neki deo tela, svaki deo tela, znači mi vežbamo. Znači neke vežbe su malo, neke veće grupe mišići uključuju neke, ali znači ne možemo samo tako vežbamo, moramo i studiozno samo jedan jedini deo mišića. U zavisnosti, znači onako periodično i u zavisnosti ako imamo malo veći problem, malo više treniramo na jedan određeni deo tela. Znači, prošlo je skoro 6 minuta, ništa nismo rekli o vežbama, ali mora da se zna jedan uvod. Znači, redovno vežbanje, vežbanje onako celokupnog dela tela, znači ono, i uvek ide vežbanje od nekih malo sporijih pokreta, malo, znači lakši vežbe. Znači, terapeutsko je kad se mi usredsredimo na neki mišić i povezujemo, znači, jedan, ono drugo. Znači, kako odradimo neku tehniku, znači, to neko razgibavanje, protezanje, a da bude terapeutsko. Znači, prvo treba da razmislimo da se mi protegnemo. Znači, mi istegnemo se, znači, glavu što više. Onda možemo i da se podižemo i na prste. Znači, da napravimo ramena, da napravimo strukturu tela. Znači, prvo se podignemo, istegnemo se što više. Onda idemo rukama gore, opet, što višlje glava, isteže se odavde, znači kičma, što višlje ruke. Znači, protegnemo se, podignemo se i na prste malo, a se vratimo na petu, znači isto se savijemo, znači ovde, što višlje. Ovako, pa možete ovako ravne noge, pa onda raširimo malo noge. A isto. Znači, to je ovo osnova. I osnova da se onda malo spustimo. Znači, osnova vam je vrat da se spusti, da napravi amplitudu i da napravi. Znači, prvo da stojimo ovako mirno, znači vrat sam da se pomeri u stranu. I da se pomeri sad. Kasnije mi malo dodajemo više, kao da smo malo podigli ovo rame. Znači, pokušamo da spustimo rame, da ga ne dišemo, da ne napadamo ovako rameno, jer ovde skraćamo mišić, trapezus i ostalo sve sitnice, znači mora da opustimo. I šta je ono najvažnije, nisam vam rekao. Znači, da bi mi nešto istegli, znači moramo da ga opustimo, znači ne možemo ovaj zgrčeni mišići, znači mora da oklembesite, znači mora da je totalno opušteno, znači svaki deo tela, kažete s cele, znači to kada ste opušteni, onda vam struji energija, onda vam struji mnogo lakše i lakše možete da istegnete mišić. Vi kad istegnete mišić, onda će da dođe tu energija. Ali kako dolazi, znači imamo um, telo i tu energiju, znači ta veza, energija. Znači mora da osjećamo taj neki deo, znači umno sad istežemo ovaj deo, znači ne natežemo, znači da istegnemo ovaj mišić. Znači prve stvari što se radi, idemo napred, nazad, posle levo, desno, posle ide uvrtanje ili neko kruženje. Znači, na primjer, kad je glava, cela amplituda, znači malo, pa malo više. A kad je najviše, onda se uhvati rukom i isteže se. Znači, ovde se ovo zategne i isteže se. Neka, pa može malo unapred glavu, malo unazad glavu. Istegnemo i u principu da, znači, neću moći sve da kažem, svaki deo tela tako
tako idete, uvrćete, znači prvo malo, znači i napravite skulpturu, znači uvek prvo stanete pravo da ste normalno i onda malo glavu stranu, malo nekoliko puta, koliko lepo može, onda se još više koncentrate, još više savijete, odete u stranu. I tu dolazi vam do nekog krckanja, znači polako otvarate jedan deo, ako vi cimnete, znači mnogo jako, mnogo brzo, nešto vam krcne, nije oživelo, nije temperatura, znači mora koncentracija taj deo tela i idemo, znači od vežbe do vežbe, nema nekih pauza, samo, znači malo, uvek pauze su, udah dva i možemo malo da protresemo nešto, ruke, noge i idemo sledeća vežba. Znači nešto da idete za ramena, idete nešto napred, nazad, napred. Znači da ste opušteni, da ste koncentrisani, da to vam prostruji tu energija i da to izglede, znači terapeutski, znači ništa vas ne ide nekakav bodybuilding, nego samo vas osjećate da protegnete to, da uđe život, da uđe energija. Znači, hoćete nešto. Znači, imamo glavu i delove odavde, znači ako je glava je glavna, aj bit će ovo prvi deo. Znači, šta nisam rekao da kažem, da se ne glava, glavna, i imamo krajeve. Imamo dlan, krajevi vašeg tela, znači krajeve udole, znači krajne tačke i dole stopalo. Šta se sad, pošto je glava najglavniji, i onda ono kreće ta formacija, pokret, i sve kreće život tu vam iz glave, iz mozga, pošto je mozak najvažniji, i ova je regija srce. Pošto između dva najvažnija dela imamo ovaj taj srednji deo. I tu se račva, to vam je kao raskrsnica. Račva se da ide, znači, energija, krv, znači taj život, nervi, krvni sudovi, oni prolaze na tamo. Čim je, znači, to na raskrsnici između dva najvažnija dela, to znači da je ovaj deo najvažniji deo. Važne su i noge, mi hodamo i sve to u redu, ali da prvo da otvorimo ovaj deo. Znači, vrlo je važno raditi razgibavanje, ojačavanje ovog dela ramenog i ovog grudnog, ovog dela. Znači, najvažnije, i šta treba da znamo? Znači, imamo refleksologiju. Ovde na dlanovima i stopale vam je celo vaše telo, svi ovi organi unutrašnji. Vi kad njih masirate, vi postičete, znači, energiju, postičete da budete zdravi, da funkcionišete. Zato nama je korisno nešto da radimo, nešto da muljamo, nešto da radimo sa rukama. Znači, uvek kad ne možete nešto da vežbate, sedete negde u autu, znači nešto ste pod pritiskom, nešto ste nervozni, nešto ste, znači bilo šta ne osjećate, nešto vam je muka. Jedna stvar je, znači, udahnuti vazduh, neki svež, nešto prošetati, ali bilo gde nešto sedite ili kad šetate, znači možete da masirate ruku i da šetate, znači između sve većinom, znači ovaj dlan, malo i ovo, i razgibavate naravno svaki zglob, svaki ovaj, i znači uđe hrana, uđe krv, znači uđe život, uđe dok vi to malo itežete, prošetite, rastegnete, znači razgibate, praktično izmasirate, vi dobijate poveća vam se, znači, ovaj brzina krvotoka za 2 puta, 3 puta, 4 puta, 5 puta. I vi ste zdravi. Ovo će da bude prvi deo, pa nastavljamo odmah drugi deo.